Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas nećemo ništa da igramo, samo želim da vas pitam da li želite da boostam, u stvari ne da boostam, već da igram na mom slabijem akauntu. U njemu sam sad Arena 4, fali mi još jedna pobjeda do Arene 4, tako da pišite mi u komentare da li želite da snimam to na malo nižem akauntu, zato što ljudi, ovo je Arena 8, 4 Legendary karte i vidite ljudi, sad sam iz Free Chessa dobio Tornado, tako da pišite u komentare da li želite da igram na tom manjem akauntu, zato što ovako mi je već dosadilo, igram pa dođem do 2500 trofeja pa padnem, pa dođem u Arenu 7 i tako ljudi, tako da onda pišite u komentare da li želite da igram ili da nastavim ovako normalno s Legendary kartama i tako. I da znate, na onom akauntu sam dobio Magical Chest, tako da možda će da snimim otvaranje. Za sad sam Arena 3, ništa posebno. Nadam se da ću dobiti Giant Skeletona ili Witch. Tako da ljudi, hvala vam što ste pogledali ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj.